bez koja. Alibaba žvaka i 4 lopova. Pozivamo tepih 54, pozivamo tepih 54. Tepih 54, gde si? Tepih 54, javlja se oficir Sahib Šifta. A Mahulja i 40 razbojnika viđeni kako ulaze u pećinu. Ne oklevaj, Alibaba žvako. Razumemo, Sahib Šifta, primljeno. Juriš! Stiže mala bitanka na tepihu. U redu, društva. Svi u pećinu! Dobro, momci, bez zezancije. Znam da ste unutra, izlazite i ruke u vis. Svi 40. Uš, 40? Samo ludak bi pokušao da goloruk zarobi 40 razbojnika. Znam jednog takvog. Halo, Međudrska. Izvini za trenutak, Mato. Da, ja sam vitez Šaško, odnosno vitez Koja. Koji, Ali? Koji? Ali, pa da, Ali, baba žvaka. Kako si, drugar? Potrebno ti je rekao pomoć u posliću. Naravno, prikane. Biće mi drago. Šalje škola po mene, mislim tepih. Idi po kojoj 54, to brzo. Šta vas se zadržalo? Zaglavili ste se na autoputu. Ovde su zatočeni Ali Hulja i njegovih razbojnika. A koliko ih ima? Rekao sam, Vasiljevич. Pa da, to sam i mislio. Dok ti njih tu prikupljaš, vratit ću se do glavnog štaba da pošaljem poziv ABŽZ. Mnogo sreće, drugar. Šta je to ABŽZ? Ali baba žvaka zbrisao. U redu, Mahulja, pećina opkoljena. Iziđite svi sa rukama u vis. Nećemo. Nema drugog načina, Mlato. Moramo da uđemo i isteramo ih. Idem da donesem drnamit. Nije potrebno, Mlato. Ova kamena vrata se otvaraju s pomoć tajne lozinke, kao recimo, otvori se labude. Otvori se semenčice. Otvori se salamo. Probaj ćevapčiću. Otvori se ćevapčiću. Probaj sezame. Hvala. Otvori se sezame. Šta da napišem u izveštaju, Kojo? Napiši, ne prihvataju saradnju. U redu, momci. Dok izbrojim do 3, da izađete svi. 1, 2, 3. Kojo, mislim da više ne mogu da podnesem tu njihovu saradnju. Par nešto nam ide u prilog, Mlato. 40 lopova ostavljaju trag koji bi i kratkoviti skaut mogo da prati. Ne, još jedna pećina. Pa nećemo da opet nasesti na onaj štos sa otvaranjem stena. Otvori se, sezame! Prava lozinka, ali pogrešna stena. Dobro si me razumeo, dovedi 20 igračica i začas ćeš ih isterati odande. Šta vas je zadržalo? Treba nešto da se uradi s tim prokletim autoputevima. Hajde, devojke, dajte malo twist, ali na turski način. Šteta što je njih samo 20, a vas bitangi 40. Da, to je stvarno problem. Natrag u pećinu, bando. Dobro si to izveo, Kojo, ni ja ne bih mogao bolje. To sve za jedan dan, ali... Suviše si skroman, Kojo. Nisam, Mlato. Bilo je lako koji kad sam rekao, sezame, otvori se. Suviše pričam.